Sofija Milošević, manekinka, lepotica, dama koja je osvanula pre dva dana na, tako reći, mnogim naslovnim stranama jer su zloupotrebljene njene fotografije. Onda je gospodin Marić onako viteški rekao ne, tome nek se stane na put. I Sofija Milošević je to čula. Dobro jutro i dobro nam došla. Dobro jutro, hvala nam pozivu. Dobro si raspoložena sa osmehom, tako da neke stvari koje možda i nosi tvoj posao, iako je zaista zloupotreba u pitanju, ti znaš da nosiš, da kažem, i nekako se hrabro boriš sa svim tim dostojanstveno. Šta se to desilo? Jesi ti pogledala novine pa saznala ili te neko pre toga kontaktirao? Pa prvo moram da se zahvalim gospodinu Mariću što me je viteški odbranio i stvarno džentlmenski i mnogo sam zahvalna na tome. Ne znam šta bih vam rekla. Ja se borim kao svaka žena u Srbiji, malo uspešnija i da kažemo malo lepša sa predrasudama. I ja sam na to navikla. I opterećivalo me kad sam bila mlađa, sad mi je već na neki način i onako zabavlja me ponekada. Javio mi jedan prijatelj i prvo sam pozvala mamu, naravno, i onda sam je rekla. Bolje ti da je kažeš nego da pročitaj. Da, ali moja mama je jako, veoma jaka žena koja je podizala meni i brata i imala je onako, da kažemo, težak život. I onda mi je samo rekla, Sofija, molim te, nemoj da me zoveš za ove gluposti. I otprilike to je bilo... Kaj si ti javila, majska? Se to je pojavio? Da, odmah. Na sajtu ili u novinama? Na sajtu, da. Meni su javili uveče, nešto kasno. I onda sam... A kaj je to bilo? Dan ranije? Da, večer ranije, da. A tebe novinari nisu zvali da pitaju za tvoje mišljenje, tvoju izjavu, da li jeste, nije? Ja sam imala neki propušten poziv, ali ja sam bila na treningu, ja se nisam ni javila, ali meni niko nije poslao poruku, niko me nije pitao. Ja sam onako iskreno ostala malo šokirana time da nekako uvek nailazim na neki, da kažem, medijski linč u Srbiji. I uvek, ja već 10 godina živim u Njujorku i prosto u Americi uvek vam nekako, kad vide da imate neku uspešnu karijeru, uvek vam daju vetar u leđa. A samo u Srbiji mi se uvek dešavalo da je nešto... Što se ovde podneće noga, kako se kaže? Pa zato što... Nažalost, zato što dosta, to jest takav je naš mentalitet, nažalost, da mi ne volimo uspeh tuđi, da se ne radujemo. Meni je bilo fascinantno, na primjer, kad sam videla da su u jednom trenutku krenuli Novaka Đokovića da medijski linču, zato što je čovjek imao neki loš trenutak u karijeri i krenuo je da gubi, meni je to bilo... Ja sam mislila da to ne može da se dogodi za tri života jer je on... Ti si mislila da je on sveta za Srbiju? Da, ja sam mislila da je on toliko uradio za Srbiju da treba da mu, ne znam, da zovemo ulicu. Neko je postavio oglas sa tvojim fotografijama i taj oglas, kaže, mora da se obnavlja, 50 evra dnevno bi trebalo da se plaća da taj oglas postoji, iako je lažan. Znači, neko te baš... Ne voli. Ne, otužili su da Sofija Milošević 2000 za noć, da se baviš poslovnom pratnjom, da... A ti si toliko superiorna da si jutro kad si došla ovdje rekla ko bi meni platio 2000, ja sam netalentovana u krevetu. Iskreno, ovo je sad kao takva antireklama, ali ja stvarno ne mislim da sam ja uopšte talentovana u toj sferi. Zato moram da se obučem ovako da privučem pažnju, da zavaram ljude, ali stvarno nisam. I mislim da bi me u stvari, nisam ni kvalifikovana za posao. Ti bi morala da vratiš pare. Morali, meni bi vratili i iznervirali bi se što ne bi došla ta osoba koja se krije iza tog profila. Ti si napravila zabavu od svega ovoga i šališ se sa svojim prijateljima, pa negde je tako i lakše kad su ove stvari u pitanju. Ali imala si sreće jer sutradan, posle te, ti si trajala samo jedan dan na naslovnoj strani, sutradan se pojavila Severina, a onda danas ova sudija iz Vranja koja porno sudija prodavala se šitre za 600 evra, a Srbima za 300 evra. Znači, dala je popust. Ne, ona je Srbima davala popust, a primala je platu kao sudija 300 evra. Da, pa mislim... Sofija, ti si jako mlada, ja sam nekoliko godine starija od tebe, ali ja sam jutros pokrenula jednu temu. Uvijek su na naslovnoj strani
žene. I uvek, da li je obukla kratko, da li se ovako ili onako ponašala, zna li ona da je ona majka, zašto ovako i tako dalje. Šta je, na primjer, sa drugom stranom? Šta je sa tim muškarcem koji je plaćao 50 evra dnevno da bi te fotografije zloupotrebljene bile? Šta je sa ovim koji je sve to plaćao, možda ima porodicu i tako dalje? Da li se susrećeš sa tim, iako si jako još mlada, i sa tom vrstom negde možda nepravde? Pa prvo, meni je bilo zanimljivo jer je u tom tekstu je pisalo, baš tom što je izašao vezano za mene, kako je to čudno da meni niko nije javio, ali ja stvarno moram da se ogradim i da kažem da moji prijatelji ne posećuju escort sajtove, da ja ne bi... Niko nije mogao da zna. Naravno, da. Jer inače, nažalost, moje slike mogu da se koriste kako god... Ja ni ne znam na kojim još sajtovima mogu da nađem svoje slike, jer prosto u vreme... Ti radiš kampanje. Da, naravno, u današnje vreme. I za kupaće kostime, to može da se iskoristi. Da mi je neko poslao da je neko stavio neki frizerski salon moju sliku, tako da ne znam šta da vam kažem, da li je za smeh ili za plač prosto. A što se tiče žena, kod nas i upravo to što si rekla, jeste, to je jako, meni je to zabrinjavajuće baš, ali u isto vreme ja... Odbijam lično da predstavljam neku lažnu sliku sebe u javnosti i vrlo stojim iza toga ko sam i šta sam. Isto tako ne mislim da ako se oblačim kratko da to znači da sam, ne znam, manje inteligentna ili da... I da je moral diskutabilan i tako dalje. Jeste, da. Pogotovo što ljudi, ja uvek kažem ne sudi knjizi po koricama, zato što ja sam se dosta susretala sa predrasudama, ali meni je uvek, kažem, i zanimljivo da iznenadim nekog. Bilo bi... Sam mislite sad da sam kao u rolci, neko misle sa nekim intelektualac, a u stvari šuplja i prazi. Gospodin Marić jako voli tvoj stil odevanja. Juče smo pričali i on kaže da misli da si ti svog i bivšeg dečka tako stilizovala. Adema Gajića, reprezentativca. Da si ti od njega napravila manekena, da je nosio neke 3/4 pantalone, karirane, pa si mu neke frizure. To je bila tema juče kojom se bavio gospodin Marić. I da je on zbog toga više, ti si htjela od njega da napraviš novog beka. I da ti i on... On to nije mogao da iznese, ja? Da, on nije mogao da iznese. Beckham je to muški podneo. Jeste. Iskreno, nadam se da sam ovaj... Ja nisam neki, kako se zove, nisam neki fan Victoria Beckham. Ali eto, da, David Beckham je dobar frajer, definitivno. Ne znam, pa ja uvek pokušam da izvučem maksimum iz svog partnera, tako da ovaj... A je on pristajao sve da mu ti kupiš? Kad izvučeš maksimum, ti ga onda ostaješ. Jel' tako bude? Onda se ožene. To je to, pošto ja stvarno nisam niti spremna za brak, niti razmišljam o tome. Ali ovaj, pa dobro, ne znam. Gdje si ti njemu kupovao garderobu? Neke slike. Ne, mene sad samo zanima jedno. Vama se sviđa moj stil, da li vam se svidao njegov ili ne? Pa delovalo je čudno, njemu baš tajao sve što si mu tijelo. Uštogljeno. Pa ne znam, šalim se. Nije. Imao on tako... To je više njegov stil, moram da kažem. Ali oni sada bici. Je bio krotak on, šta god si mu ti... Kupila, on je oblačio. Jeste, pa moram je. Ništa god da sam skuvala. Čekaj, umeš da kuvaš? Iskreno kažem, par jela. Jednom sam nešto stavila sam onaj peperončin, ono je bila katastrofa, zacrvenao se jadan. Ali govorilo se da si ti u jednom času rešila da se smiriš i da posle svetske karijere, putovanja po svetu, jedno vreme u Italiji, gde goste živi, ti se ponašala skromno kao žena fudbalera. I videla si kako se ponašaju žene fudbalera i ti si kao u nekoj predstavi, kao u nekom filmu, seriji igrala ženu fudbalera. Da, veoma. Nisam iskreno spremna da se smirim, zato što ja sam neko ko stvarno radi od svoje 14. godine i meni je jako bitno da sam samostalna, pogotovo kada vidim dosta brakova u Srbiji, kako se završavaju i kako muškarci ucenjuju žene i meni je to katastrofa, jer da živim u nekoj uređenoj zemlji to nikada ne bi došlo do toga. I ja sam neko ko će da radi ceo život, a moj posao ne traje, posao modela ne traje još puno i onda stvarno želim da iskoristim koliko mogu, zato što, nažalost, pare koje ja pravim u Americi ne bih mogla da napravim ovde ni sa fakultetom. Koje su najlepše strane tvojeg posla pored tog finansijskog dela? Zašto te to i dalje tako drži i živiš taj život? Zato što
prvo putovanja i nikad iskreno školu neku, da kažem, koju sam ja prošla za ovih 10 godina u Njujorku, mislim, ne znam, prosto za 3 života to ne bih mogla... Koliko si imala godina kad si otišla? 17. Kako ti je, u stvari, kako je mami palo to rastajanje? Iskreno, ona nije pokazala, ali moja mama ima stvarno beskreno poverenje u mene. Ja ne znam da li bih sutra imala toliko poverenja u svoju ćerku koliko ona imala u mene. I meni je mama uvijek davala neograničenu slobodu, u smislu naučila me šta ne valja, ali je uvijek bila kao možda budeš dobra u školi i onda možeš da radiš šta hoćeš. I upravo zbog toga ja stvarno nisam nju izneverila i nikad je, da kažem, nisam osramotila ni na kakav način. Ovi nisu baš bili dobri u školi, rekla bih sad, da sad će malo da se osve. Da kažem da se sruče. Ne, ko zna koji su ovo? Ovo nema ni jasno. Ovo su u stvari ti što su postavili slike na sajt, ovi su ometaju sada, ometaju. Oni ometaju da se raščisti ta situacija. Ali ti kad si otišla u svet modelinga, tad je izbila jedna velika afera, jedan film se pojavio o agenciji Elite, gde je i John Casablancas i njegovi ljudi bili proglašeni za podvođenje maloletnica. Bila velika afera i Cavalli se našao u sličnim aferama. Kako ti je majka, kako te je pustila da odeš? Jer je postojao strah, ko zna šta se dešava u tom visokom svetu. Da. S jedne strane je glamur, a ko zna šta je iza toga? Jeste. Zato što vlasnika, moja agencija u to vrijeme je bio čovjek iz Srbije. I mene su zaustavili na ulici kad sam imala 14 godina. Ja sam 3-4 godine išla, da kažem, na neko upoznavanje sa agencijom dok ja nisam stasala. Došla do te određene visine i do određenih godina kada mogu da putujem. Tako da, stvarno, što se tiče Njujorka, ja uvijek to kažem. Ko želi da radi određene stvari, on može da radi određene stvari. Iste te stvari mogu da se rade i u Srbiji, mogu da se rade bilo gde. Tako da, prosto, ko to želi da radi, može da radi. Kakav je šok za tebe bio Njujork? Ogroman. Ogroman. Prvo, kada su mi rekli, ja sam mislila da ću da idem prvo u Milano, pošto postoji neki put, da kažem, ide se prvo u Evropu, pa Njujork je kao zadnja stanica, nešto što je kao najbolje što se tiče sveta mode. I meni su rekli, ne, ti ideš u Njujork. I ja sam rekla, ja ću da se izgubim tamo, ja ne znam što ću da radim. I kada sam otišla, meni je stvarno bio ogroman kulturološki šok. Nikad nisam bila u Americi pre toga. I plakala sam, sećam se, svaki dan. Toliko sam bila usamljena i toliko mi je valjda... Njujork je grad koji je stvarno jedan od najboljih gradova na svetu. U smislu, imate toliko prilike da upoznate neke ljude od hollywoodskih glumaca. Koga ste sve upoznala? baš puno ljudi. Od, ne znam, od Leonardo DiCaprio do Jim Carreya. Svih nekih, stvarno sam upoznala po Justin Biebera. Je ti se udvarao ili Justin Bieber ili DiCaprio? Neću to tako. Zašto neće? Znači udvarao ti se. Ne. Stvarno sam sa Leom već, da kažem, 10 godina se baš družimo. I on je stvarno neko, eto, to je, da kažem, razlika između ljudi koji su stvarno napravili ogroman uspeh u svetu i nekih pojedinih ljudi kod nas, on je toliko normalan i toliko je skroman i uopšte nemate uopšte osjećaj kao da sedite sa hollywoodskim glumcem koji je osvojio Oscara. Prosto je skroz drugo. Mislim da ljudi što... I ti s njim šetala po Njujorku pešice, po lokalima? Pa, sjećam se da, jednom smo bili na večeri i onda je, ali sjećam se da mu je prišao neki čovjek, bili smo tad sami, i prišao mu je neki čovjek i rekao, jao, baš ti je lepa devojka. I onda je on rekao, ne, mi smo prijatelji. Stvarno, stvarno imamo, družimo se baš već 10 godina, tako da sve najbolje mogu. Šta ti najviše nedostaje iz Srbije kada si u Americi? Sve. Često i dolaziš? Da, dolazim često. Već si spremala sarmu Leonardo DiCaprio, pasulje. Nisam, ali pričala sam mu dosta o Srbiji i on zna dosta o Srbiji. Zato što ima jednog druga koji je iz Srbije i koji je onako isto jako zanimljiv tip. Tako da, da, pričali smo dosta i on stalno kaže, jao, žene iz Srbije su tough, kao... Jake. Jake žene.
Ali ne, pričali smo više o, ne znam, ja sam mu pričala o fakultetu dramskih umetnosti, pa sam ga zezala, ako ne znam da li bi ti to mogao da upišiš ovde. Čekaj, DiCaprio ne bi mogao da upišiš. Pa ja se šalila, kažem, da li misliš da bih mogla da upišiš neko... Nisam sigurna. A jesi ti konkurisao? Nisam. To je meni uvek bila neostvarena želja, ali prosto... Ali evo igraš u seriji. Jeste, da, igram u seriji i to je nešto najlepše što mi se u životu dogodilo. Verovatno da je DiCaprio govorio da te ubacim u neki hollywoodski film. A ne, nisam ga nikada to pitala. Više sam njega zapitkivala o nekim njegovim ulogama, naravno, onako kao neki, da kažem, fan kog nešto tako zanima. Ali meni je gluma nešto što je meni bio detinji san i toliko sam, kad vam se ostvari nešto što ne možete ni u najluđim snovima da verujete da bi vam se ostvarilo, ja prosto ovako dođem... Jesi snimila prve scene? Jesam, završili smo snimanje i serija... Kako je to izgledalo? Pa meni nestvarno i stvarno je, ovo je, da kažem, od svih poslova koje sam uradila u inostranstvu i od svih... da kažem, najuspešnijih ljudi u modi s kojima sam radila, ovo je nešto što je meni najviše ostavilo traga. Znači, ipak ćeš ti na kraju biti glumica. Pa vidjet ćemo kako će se pokazati, ali stvarno su me reditelji pohvalili. A kako si odigrala ulogu žene fudbalera? Ulogu žene... Čekaj, si to igrala kao na snimanju nekog ili... Nije. To bilo stvarno ili... Je to stvarno bilo ili je to neka film jedan? Iskreno, ne. Ja... Čekaj, igrala si ti u raznim serijima i žena tenisera i žena fudbalera. Jeste, pa šta ću? Pa volim sportiste. Šta da kažem? Ko je bio bolji glumac? Viktor Trojicki ili Adem Ljaj? Ja moram da kažem da sam stvarno bila sa finim momcima i Viktor je jako fin dečko i Adem je jako fin dečko. Eto, moramo da se izbalansiramo. Ja ovako, tako, upravo što kažete, superiorna, mora neko da me smiri malo. Jesi gledala snimke sa, ne snimanja, nego sa svadbe sina Lepe Brene, i je ti bilo žao što nisi mlada? Mariću, kako je to pitanje? Pa je li moguće? Pa dobro, zanimljivo, legitimno. Še je legitimno? Pa normalno. Ne, baš sam, srela sam Filipa i baš sam se tada u tom priliku upoznala i sa njegovom ženom na svadbi kod Anje Stojković. Ja njima kažem, rekao, pa dajte, više ljudi, toliko je, zato što su, toliko je to provlačeno kroz novine. Ja sam s njim bila pre 10 godina. Onda je meni to bilo jako smešno da se uslikamo i da postavimo na Instagram, pa više da nas ostave na mir. Filip je divan dečko i on je stvarno u periodu kad smo mi bili zajedno, kako kažem, bio... Sve mi je pokazao, u smislu kao naučio me najboljim filmovima, muzici, stvarno je bio divan dečko, ali u isto vrijeme mislim da smo otišli nekim različitim putevima i da prosto, da sam ja otišla nekim svojim i da smo otišli i da smo postali različite osobe. Da, on je veoma, naravno, da, i uvek se javimo i njegovoj porodici. Mariću, dobili ste odgovor, ne, nije joj bilo žao. Ne. A da li će tvoja svadba izgledati tako spektakularno? Meni je želja da se udam negde romantično veoma. Naprimjer, neki Komo, nešto tako pored jezera. I neće sigurno biti velika. Biće sa manje ljudi, definitivno. Može biti u svim novinama, direktan prenos. Ne. Samo u našem jutarnjem programu. Da, naravno. Samo kod nas ekskluziva. Da, mi ćemo. Mi u napred. A se ovdje zovemo onako pre nego što kažem da. Da mi ovaj... Tako, da odobri. Da odobri. Ali kada si otišao tako... Dobar je, ovaj je spram tebe. Da, ovaj može. Jeste. Evo, ovo je taj izraz, spram tebe. A kada si otišao tako mlada u Njujork, su te poredili sa nekim svetskim imenima? Prosto postoji uvek tip manekinke. A ti znaš kao ove Ruskinje koje vladaju mode? Ne, ona meni podsjeća malo na Klaudiju Šifer. Nešto ima tu neku lepotu, mada ne mora da znači se u pravu. Hvala. Rekli su mi, baš sam juče pričala o tome sa drugom, manekinka koja je glumila kod Kusturice u Arizona Dream, Polina Poriškova. Češka, Džekija. Da.
Za nju su mi u Americi baš dosta govorili da ličimo. Ja iskreno to nisam videla. Imaš oči kao ona. Pa možda, da. Eto. Ona je tad bila najlepša žena na svetu kad je igrala sa Johnny Deppom kod kuće. Ne, to vodi do drugog zaključka. Da sam zadnja najljepša. Ne, ne, tako... Šalim se. Tako prihvati. Žalim se, žalim se. Dobro, sad mislim da je red da me nešto nahvalite. Pitali ste me za sve bivše momke, a treba da nađem novog dečka. Šta ćemo sad? Čekaj, pa mi smo te zvali u ovu emisiju da kažemo da... Kao promocije, u smislu promocije. Da se ohrabre mladići koji drže do sebe, koji su napravili neke karijere, koji imaju neki potencijal. Ti ćeš napraviti tu audiciju, tako? Da, pa moramo neki casting. Naravno, s vama. Vi ste casting direktor. Da, ko igra tenis. Hoćemo praviti to na stadionu Crvene zvezde. To... Biće mnogo kandidata. Naravno, ja tamo treniram boks, tako da može, naravno. Da, izađeš na treninga i onda će biti pun stadion. Naravno, pa ko može da istrči više grugo, on prolazi. Tega, a šta ćeš ti, kakve ćeš ti zadatke tom potencijalnom dodati? Hvatanje kamena s ramena. Da. Ne znam, ko može da izdrži moj ovaj... Vrlo ću krenuti da ga napadam za neke gluposti, sitnice, kao svaka žena. Pa ako izdrži... Ti si lepa žena, ali niko ne bi pomislio da i ti takva kakva jesi, umeš da čantraš, da muškarcima zagočala život i... A veoma, kao svake žene imam i ja bubice. Iako se trudim da ne, jer ja uvek sam se više družila sa muškarcima nego sa ženama, ja da mislim da imam malo taj neki muški karakter. Kad te ljudi vide prirodno, se družuje više s muškarcima. Da, da. Sofija, evo za kraj, s obzirom na to da smo krenuli sa pričom o tim fotografijama koje su zlopotrebljene i to je osvanulo, evo, preključe u novinama, da li si uopšte razmišljala ko je mogao to da uradi, da li se baviš time da pronađeš tog nekog? Sumnja je pala na bivšeg. Da, sumnja je pala na bivšeg. Iskreno ne znam, mislim da postoji puno ljubomornih ljudi i ja iskreno uvek kažem, ja razumem ljubomoru i meni je ljubomora legitimna dokle god je pozitivna u smislu da nekoga inspirišem da radi na sebi, ali kogod se bavi takvim stvarima, ne znam, meni je to krajnje degutantno. I odmah su me pitali kao da li imaš neke neprijatelje. Ja kažem, neko da bi mi bio neprijatelj, morala bi da ga poštojem u tom smislu, ali neko ko ovako radi, to je... A jesi ti nekog tužila, neko N? Ja sam išla u policiju za visokoteknološki kriminal i ovim putem im se zahvaljujem zato što su zaista brzo reagovali. Ono što je veoma sporno u ovoj situaciji, sajtovi koji objavljaju takve slike su uglavnom te njihove adrese, kako se sad već to, ne znam kako se kaže terminološki, su uglavnom napravljene, na primjer, u Africi, u tako nekim zemljama i jako je teško... da se prati, da se uopće dođe do toga. To su neki lažni profil. Iskreno, ja ni ne znam. Ja sam samo pomislila, vezano za taj sajt, Bože, kako neko može da koristi nečiju sliku u takve svrhe? Ko uopšte može da se bavi takvim stvarima? Tako da, iskreno, čekam da vidim šta će da se dogodi dalje sa... Ja sam, mislim, podnela sam tužbu. Naravno, otišla sam kod advokata, kontaktirala sam advokata i iz agencije u Majamiju, koji je već pisao sajtu i... To je odmah skinuto, jel? Ne, nije skinuto, zato što... To još uvek se... Još uvek stoji tamo, zato što... To znači da neko plaća to da stoji. Ja ne znam, verovatno, ali samo znam da je odšteta... Svaki dan 50 evra ili dolara. Ali odšteta za korišćenje mojih slika, pošto sam pričala sa advokatom u Miami, je ogromna. Tako da, kogod da je stavio moju sliku i kogod stoji iza tog sajta će morati baš puno da gleda. Evo, bio je jedan čovjek naš iz Australije, estradni menadžer, koji je tužio i YouTube i Google. I on je jedini čovjek koji na svetu pobedio. Imao odlične advokate. Njegova slika upotrebljena u drugo ime. Njegova slika se pojavila kao da je on šef mafije u Australiji. Je u Australiji. I čovjek je biznismen i on je tužio i dobio par. Milion je dobio od Google-a. Ako dobije milion, vodim na ručak. Šalim se. Nije na put oko sveta. Jedna po dobro je to. Sofija ručak. Ja sam skromna. Sofija ručak. Ti jesi, ali Marić nije. Šalim se, šalim se. Mnogo ti hvala što si bila gošća našeg jutarnjeg programa. Samo odmah pitamo. Dobro. Jesi ti doživala nešto, neku neprijatnost? Mlada devojka, otišla si u veliki svet. Putovala si svuda. Ne, imala sam, na primjer, situaciju da mi se jedan fotograf
kao u toku slikanja nabacivao, ja sam bila šokirana. Zakon u Americi je takav, ne znam koliko su upoznati, ali tamo, u to što kažete, neko da vas tuži, ja bukvalno mogu nekoga da tužim ako pomislim da me pogledao na način na koji ne želiš. Da. Čekaj, kako? Ti si tužila svakog koja je pogledao? A znaš kako u Srbiji kaže? Ona mu je sigurno dala povod, ne bi on tek tako. Da, pa zato što, pa mislim, toliko je strašno, samo pogledajte koliko imamo ubijenih žena zbog porodičnog nasilja. I to je stvarno jedna šokantna činjenica i ja uopšte ne vidim da se neko bavi time. Ako šetaš petom avenijom. Dobro. I neko zvizne za tom. To se samo u Italiji dešava. Samo u Italiji zvizne. Gde zvizne? U Italiji, u Americi ne. Šta kažu? Ali ne, u Italiji su više govore kao bella ragazza, che bella. I tako. A u Americi ne, zato što New York je tako, nije tako, ne ponaši se tako. E, si išla na stadione u Italiji? Da, naravno. Ja sam bila najma treni navijač, uvek. I kad se pojaviš, šta on je? Skandiraju tebi, zaboravaju oba tima. Uglavnom se slikaju. Uglavnom se slikaju i uglavnom su sve neka deca, eto. Neka deca dođu s roditeljima, ja vam možda molim da se slikamo. A oni misle da si Barbika. Princeza neka iz bajke. Deca bi se poigrali to. Pa da, i na ulici isto umiju da zaustavi. Italijani su jako, ja obožavam Italiju, oni su toliko predusretljivi i tako su veseo narod. Onako, stvarno su slični nama. A što se tiče ovo za Ameriku, kažem, tamo možete da tužite za što god želite i pošto je tamo zaštićeni su građani, bilo kakvo pravo koje mislite da vam je oduzeto ili da vas je neko uvrijedio, možete da tužite. Da li ti se udvarao neki najčuveniji svjetski playboy, neki koji ima u svojoj galeriji najlepše žene sveta i pogleda od tebe, kaže, ova je lepša od svih mojih? Naravno. Bilo je tako. Ne, to moram da dođem, kako se zove vaša druga emisija? Goli život. Tu moram da dođem malo da se ispričam, ovo je kratko vremena. Ne, ali previše si obučena za tu emisiju. Boga mi, pored svih onih ljudi što dolaze tamo, ja mislim da sam ja previše otkrivena. Pa dobro, ali... Ono, pa tamo imaju od... Ali nije bilo teško naći tvoju sliku. Jel ima neki deo tvoga tela koji nije fotografisan? Naravno da ima, da. Mada ja kažem, reko, toliko sam se u kupaćim i u donjem vešu skidala, reko, to više svi znaju. Neko, kad mi mama kaže, kao, pa možda ti je ova mala slika bez veze za Instagram? Ja reko, mama, googluj me i vidjet ćeš i još gore, tako da. Kakvih tvojih slika ima? A nema stvarno ništa, nema ništa, da kažem, provokativno. Pa ništa vulgarno, ali provokativno ima malo. Nećete me gledati na naslovnicama u nekim takvim izdanjima. Dobro, ali si nešto uspela. Uspela si nešto. Slikala se za Playboy, a to niko u Srbiji nije video. Zašto? Kako nije video? Sve su novine prenovemo, ne pratite. Ne pratite me dovoljno koliko bi trebalo da me pratite. Pa to da ne vidim. Pa to je nemoguće. Ali ja sam se slikala u trenutku kada je američki Playboy odlučio da ne pokazuje ništa na ženskom telu. Tako da, eto, niste ništa ni propustili. Ja sam mislila da postoje neke tajne slike. A video sam te slike. E, pa to. Ali to više nije Playboy. Ma to nije. Vidi se da je umro Hugh Hefner. Jeste, jeste. Ne, ovo je sve, ovo je sumrak sveta. I onda su bili ljudi kao, jo, slikala se za američki Playboy. Ono slike... Ne, mi smo očekivali na duplerici. Pa normalno, da. Mada, ponovno vam kažem, nemam ni ja te grudi za tu duplericu, tako da... Tu, mogo se ja poznam i za snimanje, ima takvih. U Americi sve može se poznati. Da, jeste, ili da photoshopiraju. Čekaj, ima photoshopa na slikama ili manekenke slikaju prirodne lepote? U Americi se slabo photoshopira, jer oni i na kampanjama za kozmetiku sada traže da devojke koje reklamiraju reklame, da im moraju da pokažu bore, da bi bilo kao legitimno. Tako da ne, photoshopira se više ovdje, mnogo više. Pa cijela Srbija je photoshopirana. Jeste, evo, i ovo sad što vidite, ovo je photoshopirana. Evo, najzad jedna prirodna lepotica koju su oklevetali neki iz Afrike, ja ne znam. Jeste, iz Afrike. Ne verujem da bi neki Srbin pomislio da napiše. Pa stvarno, ovakvu Srpkinju. Ti si odmah
ono što je Novak Đoković za muškarce, to si ti za žene. Iskreno, kada biste znali koliko se stvarno ja zalažem za Srbiju u svetu, ja sam baš ponosna Srpkinja. Jesi nekom izvadila oči što je rekao nešto protiv Srba? Jo, jesam, naravno. Jesi, kome? Jesam. Pa, sjećam se, bila sam na pozi, bila sam mlađa i bili smo na kao pauzi za ručak i neko nešto prokomentarisao za Srbiju. Ja sam rekla, vi Amerikanci, vi ne znate gde je Srbija. Rekao, za početak, kao naučite geografiju, a onda ćete posle kao istoriju Srbije. Nisu me posle toga bukirali, ali nema veze. Znači, tu te više zvali nisu. Tu me više zvali nisu, ali nema veze, zvanila sam ja. Kada putuješ? Putujem, mislim sad, sredinom ili krajem septembra idem za New York, tako da nastavljam svoju priču. Znači, Sofija Milošević, posle dužeg vremena slobodna kao ptica na grani. Jeste. A vidjet ćemo u kom će se naći jatu. Ja verujem da slobodna nećeš biti čim sletiš u neku veliku predstavu. A s kim me vi zamišljate u budućnosti? Da li je to sportista? Timski glumac. Da? Da. Igraćeš s njim na filmu. Jo, kako je, dobro, sviđa mi se ovo. Ne, kupi kartu u jednom pravcu za Hollywood. Hoću. Sofija, mnogo hvala. Hvala što si bila naša gošća. Takođe, biće prilike kada budeš došla po nekim lepšim povodima. Da, vrlo rado. Sad ćeš ti da budeš stalni gost ove emisije. Važi, kad god si u Beogradu, možeš i da vodiš emisiju s nama. Možeš sam direktno da dođeš, ne moram da se najaviš. Bez kucanja ulaziš. Naravno, pa sad smo probili sve barijere. Da li je moguće da ovakav skandal mora da nas spoji? Sofija, zašto smo mi morali na ovaj način da se upoznamo? Ovo je stvarno strašno. Ja ću popijem ode, ja sam se sad potresla. Evo i vi. Da vidimo kako nas vreme očekuje toliko dana, onda će nam se pridružiti i Ilda Šaulić.